Kad se uzme jedno društvo, pokuša da se izradi neko društvo, on ima dve neke tačke. Jedna je prva tačka koja je uvijek spora i koja je sporna i tada, a i sada, to je da li ono ima ekonomski motor koji mu daje mogućnost da bude, da se reprodukuje i da se samo održi. Da se održi. Pa tek kako taj motor radi, on može nas sviju povesti negdje na nekoj karoseriji i dati nam neku lepezu prava koje to društvo podrazumijeva i lepezu institucije i tako dalje. E sad, mi smo imali komunizam o kome mi nismo razmišljali dovoljno trezveno i nije on imao takve rezultate u svojoj bazi, a nama se činilo da je to društvo efikasno. Znači, da bi jedno društvo bilo efikasno, ono mora da ima neku ekonomsku samoodrživost. I sad ja vas neću zamarati, ja imam to u prezentaciji, dokaze i tako dalje, a to sve nije bitno. Vratimo se mi, na čemu se to društvo temelji? To zbog ovih mladih kolega. A i zbog nas starijih koji sada se mnogi se vraćaju, to kažu Broz je bio bolje, tako to su parole i to su, ti će rado pisati to. Kako je to društvo u stvari funkcionisalo? Znači, napravljen je jedan model jednog društva koje je potpuno suprotno građanskom društvu. Po ekonomskom modelu, po socijalnom modelu, po vrednostnom modelu, po filozofskom modelu. Znači, vi imate građansko društvo koje kaže temelj društva je svojina i temelj je privatna svojina, javna svojina je korektiv. Praviš komunističko društvo gdje je temelj javna svojina, a privatna svojina koliko se dozvoli. Počeš i do kućice, do stana i garsonjere i do dva para cipela. Znači, sistem ne daje tu mogućnost. Drugi je način, kako se odlučuje. U građanskom društvu odlučuje se decentralizovano na bazi svoje svojine, u komunističkom društvu odlučuje se centralizovano na bazi neke platforme, a mi smo dužni da to slušamo. Treća stvar po kome se model razlikuje je način, šta je motiv da čovjek uopšte učestvuje u ekonomskom životu. U građanskom društvu je motiv lični, motiv je profit, motiv je lični interes, tamo je neki opšti motiv. I zato smo mi strašno rezistenti, šta su opšti ciljevi i tako dalje. Znači, tu je neka državna dobit i tako dalje, neka stopa rasta, neka priča. I četvrta stvar po kome se ta dva društva bitno razlikuju, kako se koordinacija dešava između ljudi. Ja? A oni tamo u građanskom društvu kaže, dešava se koordinacija tako što tržište daje rezultat, a država ga koriguje kroz fiskalnu, kroz poresku politiku, uzimajući jednima nešto, dajući drugima nešto, ali ne dirajući u sistem rasta. Ne dirajući. Mi smo rekli, ne, to nećemo. Mi hoćemo centralizovanu distribuciju rezultata proizvodnje, hoćemo da neka sila gore rasporedi. I odatle su svi ti instinkti kod nas i sada. Vučić će dati, Vučić drži kutlaču, ako stanemo u red, ako budemo pristojni, dobit ćemo nešto. To je prosto stanje svijesti.